Tako je, danas je došla obuka, iskreno jako sam zadovoljan, prošli smo veliki deo svega, što kažu za nas koji tek ulazimo u ove vode, prošli smo HTML, CSS, JavaScript, osnove, imali smo priliku da više saznamo o Bootstrapu, o SAS-u, i sve to smo začinili na kraju sa Reactom, biblioteka u JavaScriptu, u okviru koje smo na kraju radili ovu završnu aplikaciju. Smatram da smo stekli poprilično dovoljno početnog znanja, svakako nakon ovoga nastoji tek učenje dalje, ali mislim da može da bude i da će nam biti izuzetno dobra odskočna daska i pomogla nam je da razumemo na koji način funkcioniše programiranje. Pa zadovoljno sam, stvarno svi su posvećeni bili, odgovarali su na mailove, za sva pitanja svi su bili dostupni. Šta nas je zanimalo? Prelepo mesto. Iskreno, kad smo krenuli, nisam očekivala toliko, zato što ja nisam bila, da kažem, ajde, potkovana u smislu kompjuterskim veštinama i to, ali kako je teklo, pogotovo znači, predavači su se trudili maksimalno, znači da nas onako od početka uvedu sve i ja i pomognu nam i uvijek su bili tu sam, tako da sam stvarno jako zadovoljna. Jako sam zadovoljna, zadovoljna sam sa predavačima, mnogo su nas puno naučili sa gradivom, baš smo onako prešli dosta gradiva i imamo neku osnovu za početak i mnogo smo naučili, mnogo i što ćemo da ja nisam iz ovog svijeta, nisam znala ništa, apsolutno ništa, jako sam zadovoljna. Ja sam obukom ovdje u Smartu prezadovoljna. Iskreno, kada mi se otvorila ova mogućnost da pohađam ovaj kurs, bila sam malo skeptična jer nisam imala ranije nikakvog iskustva ni dodira sa programiranjem i nisam ni bila sigurna kako će mi to sve leći i kako će mi se svidjeti. Međutim, kada sam krenula, prosto sam bila iznenađena prvo kvalitetom znanja koji se ovdje dobija, drugo i kako je to meni leglo i kako sam počela da se snalazim u svemu tome. I evo sad, kada je sve gotovo, kada smo izradili našu aplikaciju u okviru prakse, stvarno mogu da kažem da je znanje koje smo dobili ogromno, da nam je baš dalo onako dobru osnovu za dalje i sad, naravno, dalje na svakom od nas koliko će se dalje usavršavati i u kom pravcu će dalje otići njegova karijera, ali moji utisci su stvarno zaista samo pozitivni. Apsolutno da, apsolutno da. Pomoglo mi je da shvatim i da jesam za ovo. Ranije sam prolazio još neke kurseve, tako da sam na kraju došao do ovoga da me baš ovo interesuje i da mislim da je ovo poziv za mene baš. Pa vidim se, mislim, treba još da vežbam par meseci, zanimljivo mi je, to je najbitnije. Pa mogu da kažem da nevjerovatno mi je onako kao, jer nisam se vidjela, sad već mogu da se. Vidim, zato što sam odlučila nekako ovim da se bavim i Smart School mi je baš dao vetar u leđa i dobili smo posle i zadatke i potreban materijal koji bi mogli da iskoristimo da napredimo naše znanje, tako da nadam se stvarno da će uspjeti, tako da planiram da vežbam i dalje. Da, apsolutno, apsolutno i radujem se da u skorije vreme pronađem svoj prvi angažman, da li u vidu prakse ili posla, ali jako se radujem tome.